Izvolite. Upravo tako nastavljamo dalje. Sa nama je sada Aleksandar Šapić, predsjednik privremenog organa grada Beograda. Dobro jutro, dobrodošli i sreću vam Nova godina. Hvala također. Evo, Beograd je bio jedan od najbezbednijih gradova u Evropi, kao što si i najavio. Vidimo šta se dešava u Berlinu, šta se dešava u Parizu. U Milanu, pre nego što smo ušli, pričamo, samo su migranti bez žena slavili Novu godinu. To objavili, ja sam video. Evo, videli smo u Berlinu tuča sa demonstrantima. To se nije znao ko koga napada. Pa, ja sam s pojetom okolnosti smo nešto, ne znam na koju temu sam govorio, i onda sam upravo spomenuo taj aspekt bezbednosti koji se ovdje zloupotrebljava maksimalno posljednjih godinu dana zbog te velike tragedije koja nam se desila, i prosto predstavlja se i Srbija i Beograd kao neki nebezbedni grad. Kao stop nasilju u Beograd. Upravo sam o tome govorio pre 7, 8 ili 10 dana, da je Beograd u stvari objektivno gledano jedan od najbezbednijih gradova u Evropi. Naročito kada ga uporedimo sa gradovima gabarita kakav je Beograd, sa brojem stanovnika koliko ima Beograd, mislim da je malo njih, ako uopšte postoji bilo koji grad koji je bezbedniji. Sa kog aspekta? Vi u Beogradu nemate delove grada u koji vam neko neće savjetovati da odete, ili nemate doba dana gde negde ne smete da odete. U centru grada vam niko ne otima ni tašne, ni satove. Žene nisu ugrožene da, ukoliko u neko doba noći se negde nađu, može doći do silovanja, što su sve stvari koje karakterišu velike evropske i svetske metropole. I vi kad odete u najveće turističke destinacije Evrope, dobijete smernice i uputstvo gde ne bi bilo dobro da idete u određene, u koje delove grada ne bi bilo dobro da zađete. Ja sam upravo o tome govorio, a možda i najbolji primjer to bilo upravo ova proslava Nove godine. Pročito sam pre neki dan, juče, kada je objavio jedan portal da u Milanu na trgu gde je pravljen doček Nove godine nije bilo žena i nije bilo praktično Italijana. Sve su bili, ima snimak, sve su bili muškarci, ovi migranti, tako je. U Parizu i u Berlinu videli ste šta se desilo. Čini mi se da je u Parizu 400 uhapšenih, u Berlinu 300. Poluratno stanje je bilo u Berlinu na ulicama. Policija je izašla pre tuče. Policija je izašla, gađali su se tim raketama. Znači, bukvalno je bilo poluratno stanje. Mislim da je u Francuskoj izašlo 90.000 policajaca na ulice da obezbeđuje novogodišnje i božićne praznike. I onda sad, sa druge strane, kad pogledate kako je protekla Nova godina, ne samo u Beogradu, nego širom Srbije, a evo sad možemo da govorimo i u Beogradu, gde praktično nije bilo jednog incidenta, gde i pored želje posljednjih 10 dana, a znate, verovatno ćemo o tome govoriti, pored velike želje jednog dela medija da pokušaju da naprave bure baruta i da bace... Čak iz Zagreba su govorili zapalite Beograd, iz Sarajeva, iz Prištine. Sad ne znam da li su baš iz Zagreba govorili zapalite, ali je svakako da su ovi izbori, a i onda i postizborni period koji je trajao tih 10 dana, kao nikad ranije iz čitavog regiona su se bavili Beogradom. Zanimljivo je, ja sam to govorio ovdje i kod vas u emisiji, da je prvi put se region na ovaj način, naročito hrvatski mediji i bosansko-hercegovački, to ne mislim na ovaj deo Republike Srpske, pre svega mislim na ovaj bosansko-hercegovački deo, bavio Beogradom na način na koji se nikad nije bavio. Lokalnim izborima se nikad tako nisu bavili. Ja sam o sebi pročitao na desetine tekstova po hrvatskim portalima. Ali samo se vratim na ovu bezbednost. I videli ste kako su, pored sve želje da se ovde napravi jedno stanje bukvalno polugrađanskog rata, od onog napada na Skupštinu grada preko najavljivanja tog velikog mitinga koji je trebao da bude u samo pred sam doček Nove godine, u periodu kada su najveće gužve u Beogradu, objektivno zato što između katoličkog Božića i Nove godine su velike gužve, vi imate tada zatvaranje ulica gde je 50, 70 ili već ne znam ni koliko je bilo, kako su sebe nazivali, studenta, umirali od smeha i stavljali šatore, igrali fudbal i napravili zaista jedan haos. Ja sam čak izašao da se izvinim
Beograđanima, ne zato što sam se osjećao ja krivim ili zato što je neko od Beograđana suštinski napravio nešto, već zato što je tih par desetina ljudi dalo sebi za pravo da može da maltretira Beograd u vreme zaista objektivno najveći gužvi. I apelovao sam tada... Kaže, zašli smo da ne veramo Beograđana? Pa jeste, ali apelovao sam tada i na sam vrh države i sa predsjednikom sam se tada čuo i... Mislim da stvarno uz dužno poštovanje svih građanskih sloboda i svih demokratskih procedura i mislim da u zadnjih 7-8 godina što se tiče tih protesta, šetnji i svega onoga, ja ne znam da li postoji neka država u Evropi, aj sad da ne idemo dalje. Da je sve dozvoljeno. Da je sve dozvoljeno. Ali da je sve dozvoljeno čak suprotno zakonu. Ajde da budemo sad do kraja fair. Ne mora ni da se prijavi. Ne mora ni da se prijavi. Vi se sećate, mislim da je 2017. godine, kada je Vučić prvi put izabran za predsednika, da su šetnje trajale nekoliko meseci i da se nikad nije znala ruta, da su kretali negde iz centra grada i da su onda išli kako oni žele i da ih niko nije dirao. I tu su trpeli Beograđani. Nakon toga smo imali nekoliko puta zatvaranje autoputa, zatvaranje glavnih saobraćajnica i sve su to bile stvari koje su tolerisane. Vrhunac je bio, ja mislim, za vreme korone, kada je bio napad na Skupštinu Republike Srbije i pokušaju da se zapali, čak su uleteli unutra pa su onda izbačeni i evo sada pokušaju ulazak u Skupštinu grada i ovo gde nikad manji broj ljudi nije zatvorio grad, a to je bilo sada neposredno pred Novu godinu. I mislim, evo ne mogu, na kraju krajeva ja nisam u takvoj poziciji da mogu tim stvarima da odlučujem, ali mogu da imam svoj stav kao po pitanju mnogih stvari, da je došlo vreme. Da evo, i ovaj put smo zamolili, upozorili i niko nije reagovao. I policija nije, da kažemo, reagovala kako bi trebala da reaguje. Evo vidimo stop nasilju, demolirane ulaze. Da, ovo je Skupština grada. I mislim da je stvarno došlo vreme da ne samo na ovu temu, i na temu zaustavljanja radova, blokiranje raznoraznih stvari, znači da jednostavno počnemo da se ponašamo u skladu sa zakonom, sa ustavom ove zemlje, jer samo tako ćemo da sačuvamo našu zemlju i za sutra neke koji sutra žele da dođu na vlast, da vode ovu zemlju i da živimo u jednom normalnom civilizovanom društvu. Zato mislim da su možda ovi novogodišnji praznici, ovaj doček nove godine, baš u vreme kada je najviše potpaljivano to neko stanje nemira i stanje jednog polugrađanskog sukoba, pokazao da je prvo da su i Beograđani i građani naše zemlje i naš narod jedan civilizovan, normalan narod koji je potpuno svestan situaciju u kojem se nalazimo, da malo počnemo da cenimo i okolnosti u kojima mi ovde živimo i da ipak činjenicu da se mi možemo slobodno kretati našim ulicama, da smo bezbedni, da ne treba da razmišljamo da li će neko da nam otme sat sa ruke ili će nekoga da napadne u nekom ulazu ili haustoru, da su to stvari koje su danas sastavni deo tog modernog, zapadnog, civilizovanog sveta. I da su to sve stvari koje je činjenica da mi uspevamo ipak ovde da sprečimo, iako realno živimo u jednoj metropoli koja se razvija strahovitom brzinom i koja, opet ću da se vratim, kako su zloupotrebljavali ovi sa ovih United grupa, United medija, ne znam ni kako se zove, kada su mi spomenuli te beskućnike, kada su rekli kako na ulicama Beograda ne znam koliko beskućnika ima, ja tad nisam imao taj tačan podatak i onda počinjem rečenicu gde kažem, ali nažalost, i to je pokazatelj ukoliko je to tačno, ispostavilo se da nije, počinjem nažalost i to je pokazatelj da Beograd počinje da ulazi u kategoriju najvećih, najrazvijenijih evropskih gradova, gde je takođe to ozbiljan problem na ulicama. Naravno, oni su taj deo, nažalost, isekli, kao što uvek rade, izmontirali, isfalsifikovali i onda su u njihovim, po znacima navoda, humorističkim emisijama Ivana Ivanovića, Zorana Kesića, umirali od smeha. Evo, Šapić se hvali i kaže kako smo postali razvijeni jer imamo beskućnik. E, to je ta najbrutalnija manipulacija i zloupotreba, ali hoću da se vratim sada na suštinu, a to je da mislim da treba da cenimo ono što imamo, da se trudimo da naše društvo razvijemo, da ga čuvamo. Svesni smo, sad smo malo pre emisije govorili, da se verovatno dešava i da nas očekuje veliki rasplet što se tiče geopolitičkih dešavanja u svetu, da imamo u ovoj kalendarskoj godini... Ceo svet čeka šta će biti jedino... I u Americi i na mnogim drugim zemljama, jer imamo preko 70 izbora u ovoj kalendarskoj godini u raznim državama, u Hrvatskoj imamo, ja mislim,
mislim da se troje izbora održava, da su jedni za Evropski parlament, da su lokalni i predsjednički. Znači, mnogo izbora ima i u regionu, mnogo izbora ima u Evropi, ključni izbori su američki izbori koji se dešavaju. Čak u Nemačkoj se najavljaju izbori. U Nemačkoj se najavljaju izbori, znači, i da u ovo vreme, koje je izuzetno turbulentno, vidite šta se dešava u Ukrajini, vidite da se tamo zaoštrava situacija, vidite da se polako ulazi u pravi rat, jer kada se desio sukob između Izraelaca i Palestinaca, pre koliko to sad već ima, boga mi, skoro dva meseca, tada je Putin izašao i rekao, vidite li razliku između pravog rata i specijalne vojne intervencije. Pošto u Ukrajini je veliki broj ljudi izbegao, velike su materijalne štete, zemlja je devastirana, ali broj civila apsolutno nije ni približno onakav u odnosu na sukobe vojne koje se dešavaju na terenu. E, sada vidimo. Zašto? Zato što je Rusija izuzetno vodila računa da ne dođe do uništavanja, to jest do ubijanja nevinih ljudi. E sad vidite kako i taj rat u kom pravcu ide, da su počeli da se granatiraju ruski gradovi. S druge strane, Rusija sada vraća i kreće da granatira Kijev i druge ukrajinske gradove. Znači, i tu se sukob rasplansava i mislim da u ovom momentu najmanje što nam treba je turbulentna situacija kod nas i ja zaista očekujem... Čekaj, ti očekuješ smirivanje? Mislim da sve treba da uradimo, svi koji se nalazimo na iole odgovornim mestima, da smirimo situaciju, da spustimo tenzije, da povedemo računa o sebi, da sačekamo taj geopolitički rasplet u što boljim i povoljnim okolnostima. Drugi narodi čekaju rasplet. Ovde bi napravili haos u Beogradu i da Beograd bez stabilnosti, da Srbija u haosu dočeka te prelome. Pa to je sad već jasno da u tome uspeti neće, zato što ne postoji kritička masa i mislim da je kritična masa i mislim da su to ova događanja pokazala i ja verujem stvarno da će se situacija stabilizovati, da ćemo ući u neke normalne procese i da će, kao što sam rekao, da ćemo stabilizovati i tu, evo, mislim da sam juče slušao Vučića da je rekao da očekuje da će inflacija u 24. da se spusti ispod 3%, da ćemo i to da stabilizujemo, jer je činjenica da od početka rata u Ukrajini je tu došao do jednog ozbiljnog disbalansa i objektivno ugrožavanja svakodnevnog života našeg naroda i građana Srbije, tako da i ako to budemo stabilizovali i budemo nastavili sa ekonomskim razvojem, da jednostavno sačekamo ta malo, ja se nekako duboko nada, malo bolja vremena geopolitička za nas i na kraju krajeva nekako raščišćavanje situacije koja je poslednjih godina zaista dosegla sam vrhunac, jer mi smo došli do svet ili će da dođe do velike eksplozije i da ode sve, što bi se reklo, dođavola, ili ćemo ponovo dođemo do nekog smirivanja. Ja možda, eto, verovatno ste čuli to često puta, ali ja nekako isto u to verujem, da nakon tih raznoraznih izbora je možda vreme za neku novu jaltu, za neku novu podelu, za neki novi dogovor velikih, za neku novu stabilizaciju i konstatovanje novog svetskog poretka koji, kakav god bio, mora da se konstatuje i da jednostavno ovu krizu koja je opasna, verovatno najopasnija ikada u istoriji čovečanstva, jer ne daj Bože da dođe do nuklearnog sukoba, nema, to je kraj. Evo, oni koji su rušili Beograd, hteli su da spreče spektakularne novogodišnje dočeke, jer je Beograd već decenijama centar regiona i ljudi iz Zagreba, Slovenije, Sarajeva. Evo, videli smo sad i Ruse, i Ukrajince, i videli smo iz Turske, iz Bugarske. Jedan dan posle pokušaja rušenja gradske skupštine, cijel region je došao u Beograd. Nisu mogli da izlazi. Ali ipak verovatno nešto manje nego što bi došli da nije bilo ovih nereda pre toga. Mi smo, kao što sam rekao, zaista su doček nove godine prošli u najboljem mogućem redu. Ja bih još jednu stvar da ne pomenu. Problem nisam petardama bio. Pa ne, mi smo recimo ove godine, to sam video po mrežama, neverovatno je nekada koliko ljudi, ja ne mogu da verujem da mogu toliko baš zlonamerni da bude. Ja sam pred dve ili tri nedelje rekao da Beograd prvi put ove godine neće platiti vatromet i da Skupština grada u svojoj organizaciji neće organizovati vatromet. I mi to zaista nismo uradili i taj novac, to je nekih između 10 i 12 miliona dinara. Rekao sam da ćemo donirati udruženjima zaštitu životinja, onda su mi ljudi koji se time bave u gradu rekli da je to izuzetno teško jer ih ima mnogo i pitanje je kako ćemo
to, taj novac, kako bi na taj način pravilno ga opredelili da nikoga ne zakinemo i dali su nam predlog koji smo mi prihvatili, Nikodijević ga je izneo, da upravo u toj vrednosti posebne sredstva uplatimo našem javnom preduzeću Veterina Beograd, koja će za taj novac napraviti hirušku ordinaciju gde će se životinje koje se na ulici, koje oni svakodnevno sklanjaju s ulice i koje oni zbrinjavaju, imati jednu posebnu uslugu koju do sada nisu imali u okviru grada Beograd. I ja sam tada rekao da mi nećemo da organizujemo vatromet. Prvo, da bi simbolički pokazali da u tom momentu, jer ja znam kako životinje to preživljavaju, iako je to sastavni deo svakog velikog slavlja, ali zaista ga izuzetno traumatično ga preživljavaju, i rekli smo Skupština grada to neće uraditi, taj novac će uplatiti. Mi to nismo ni uradili, mi ne možemo da sprečimo privatne kompanije. Beograd na vodi je privatna firma. Mi ne možemo da sprečimo raznorazne druge firme, druge kompanije. Na kraju krajeva, vatromet jeste simbol. Vidjeli ste u Berlinu i Parizu je poluratno stanje zbog tog vatrometa. Kod nas je on ipak bio iskontrolisan. I optužiti mene kako sam slagao Beograđane da bih to zloupotrebio pred izbore, pa mi nismo organizovali. Mi smo taj novac dali tu gde sam vam sada objasnio. Iznad na Trgu Republike gde je ove godine organizovan doček niste videli vatromet. On je bio u drugim delovima grada. Pa na Novom Beogradu imate svake godine u bloku 45, čini mi se, se pravi jedan od najlepših vatrometa koji imate u gradu. To je jedna grupa građana koja to voli to. I skupi se tamo, celo naselje se skupi i gledaju taj vatromet. I sad mi to da sprečimo ne možemo. Tako da je jako ružno na taj način, mislim, kako ja sam navikao, svega sam se naslušao i nagledao u ovih godinu i po dana o meni zaista, ali nekako mi se čini da postoji negde neki kraj. Kraja očigledno nema i, znate, kad imate želju da nekome po svaku cenu nekoga blatite i da diskreditujete, onda to valjda kad jednom krenete ne možete se zaustaviti. Tako da smo mi i na ovom dočeku, pored mnogo stranaca, a bilo bi ih sigurno više da nije bilo ovih nemilih događaja, pokazali koliko u stvari, baš u odnosu na tu civilizovanu Evropu, kako se ovde neki pozivaju pa kažu, evo vidite kako je, ne znam, u civilizovanoj Evropi, pokazali koliko smo i civilizovani, koliko smo pristojni, koliko smo kulturni, koliko je ovde bezbedno. Pogledajte na našem dočeku, evo upravo to uporedite sa Milanom. U Milanu na trgu su bili samo migranti muškarci, a kod nas je bilo dece i mladih ljudi od 13, 14, 15 godina, znači to je bio pun trg te kategorije ljudi. Znači, to vam je suštinski pokazatelj koliko je neki grad bezbedan i koliko se neko u njemu osjeća bezbedno. Ja sam siguran da će takve budućnosti ostati i moramo da znamo da zaista i beogradska i srpska policija veliki posao rade da bi ovo mogli da obezbede. Nisam ja nemam, da kažemo, sa te profesionalne strane obavezu, kao jer su deo gradskog sistema, da hvalim policiju, da ona to stvarno ne zaslužuje. Policija je Republika je zadužena za policiju i beogradsku i ministarstvo unutrašnjih poslova je zaduženo za policiju u celoj državi, ali zaista mislim da ih treba pohvaliti. Zaista mislim da su svih ovih godina izloženi velikim pritiscima i da veliku energiju, veliki trud ulažu da bi ovde obezbedili uslove, normalne uslove za život, i eto, i ovu priliku ću zaista da iskoristim da pohvalim sve pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova i svim onima koji brinu o bezbednosti u našoj zemlji, u našem gradu. Evo, u predvečer nove godine, u vreme božićnih praznika, desila se stravična tragedija u Češkoj. Jedan student ubio je svoje kolege, to je užasno, cela Evropa je o tome govorila, ali u Češkoj, u jednoj civilizovanoj zemlji, nikom nije pao na pamet da od toga pravi politički pokret, kao što su ovde napravili ljudi koji čak ni elementarno saučešće roditeljima ubijene dece. Meni je mnogo žao, kako kažem, kao svakom normalnom čoveku, što se takva tragedija desila i što, kad god se desi slična tragedija, a imamo ih u svetu, do duše u Evropi ih je bilo nešto manje nego u Sjedinjenim Američkim Državama, su se mnogo češće dešavale. Ali evo, nažalost, sad opet da kažem, nažalost, da ne bi ovi opet sekli pa rekli, evo ga Šapić likuje sada. Mislim, to, verujte, postao sam toliko osetljiv na te njihove, ta falsifikovanje i montiranje, da to prelazi svaku granicu. Ali nažalost, se desila, eto, manje od godinu dana od velike tragedije koje se kod nas dogodilo. Čak je tamo to učinilo punoletno lice, znači nije učinilo dete zlikovac kao kod nas.
Jeste li videli za ovih 10 dana da je bilo ko u Češkoj pokušao da ruši vlast na toj temi? Jeste li videli za ovih 10 dana da je bilo ko u Češkoj, osim velike tuge, tišine, odavanja počasti, pokušao na bilo koji način da to zloupotrebi u političke svrhe? Jeste li to videli? Ne. Pritom se ispostavilo da taj čovek par dana ranije ubio, priznajem sam, oca i ćerku u nekoj šumi. Takođe ih je ubio, a onda 14 ljudi poubio kako ih je poubio, već to su se ljudi informisali kroz sredstva javnog informisanja ovih 10 dana. I nikome na pamet nije palo, već je Češka i praksu zavijeni u crno, zavijeni su u tugu, opraštaju se na najbolji mogući način i najdostojanstveniji način od svojih sugrađana i svojih sunarodnika i gledaju da to prevaziđu i sa onima koji, porodicama koje su direktno najveću bol pretrpele zbog stradanja njihovih bližnjih i čitavo naciji, da to urade na jedan način kakav dolikuje normalnim ljudima. A vi ste ovde kod nas imali 6-8 meseci nakon izbora lista koja je nosila ime na isti način kako su ljudi taj dan izašli da odaju poštu, a onda smo i te šetnje koje su u stvari bile neka vrsta litije i odavanja pošte stradalima pretvorili u događaje koje su postali predmet sprdnje, i o tome sam već govorio na nekim drugim medijima, i zabava, i onaj što je mene provocirao, Marko Žvako koji sedi i broji koliko je ljudi, i Kesić koji pravi emisiju sa terena i umire od smeha, to je sve bilo nepunih 2-3 nedelje nakon velike tragedije. E, to vam je samo pokazatelj da to više nema veze da li vi volite Vučića, da li vas iritira Šapić, da li vas nervira bilo koji zakutio na vlasti. Ovo ima veze sa jednom stanjem u društvu gde je jedna grupa ljudi nije svesna šta radi od svoje države i od svog društva, pre svega. I od svog društva i mediji, koji vrhunac je bio ovih 10 dana, verujte, ovo je bio vrhunac želje da se potpali šibice i da se zapali država, ali sav ovaj period od te velike tragedije nezapamćene, način na koji je to đubreno, način na koji je to zloupotrebljavano. Evo vidimo sada Češku i vidimo kako se, mislite da oni među sobom isto tako ne vole da dođe na vlast. Mislite da oni nemaju, pa tamo je, čini mi se, Babiš skoro izgubio pre godinu i po dana, neko ko je bio apsolutno dominantan je... I najbogatiji čovek. Ali izgubio vlast, znači tamo je isto tako, opozicija i vlast su daleko, daleko je tamo... Da se oni vole i da... Ne, ali je bliža situacija, znači podeljenost je veća nego kod nas. Kod nas, na kraju krajeva, ovi izbori su pokazali kakav je odnos. To je velika razlika. Ali nikome nije palo na pamet. I zato mislim da treba da počnemo malo da cenimo zemlju u kojoj živimo, gradove u kojim živimo, društvo u kojim živimo, da čuvamo sebe, da čuvamo jedni drugi i da ne dozvoljavamo da određene manje interesne grupe, negde političke, negde neke druge, korporacijske, medijske, korporacijske i tako dalje, da im dozvoljavamo da utiču na dešavanje u našoj zemlji. Jer vidite, ja sam, apropo te N1 ima i u Zagrebu. N1 ima, pa jeste videli da na N1 u Zagrebu može da dođe neko ko će da pljuje po Hrvatskoj, ko će da pljuje po svojoj državi, ko će da ima anti-hrvatsku politiku? Ni u Sarajevu, ni u Zagrebu. Ne postoji nigde. Pa nađite mi televiziju u Evropi gde vi možete da dođete. Vi možete pričati protiv vlasti. Vi možete pričati protiv određenih političara. A protiv države, protiv naroda. Ali vi protiv naroda imate anti-srpsku politiku. I to je isto pitanje za ovu zemlju. No, ja sam gradonačelnik Beograda, bio do juče, da ću biti sutra, vidit ću. Hoćemo li mi da postavimo jasne linije? Ili će ovde moći svako da radi kogod šta hoće, a posle ćemo da se držimo za glavu kad nam se budu dešavale određene stvari. Niti će Vučić večno vlada, niti će Šapić večno da bude. Ova zemlja mora da ostane jednog dana i našoj deci. Ovo društvo mora da ostane našoj deci. Evo, opet ponavljam, upravo ta medijska kuća. Da li može da se ode u Zagreb, da se ode u Sarajevo i da se priča protiv države kao što se priča u Beogradu na toj istoj kući? Da je predsednik države nenormalan, psihički bolesnik. Tako je. On je predsednik države. Nije on Aleksandar Vučić, ne znam, pravnik. On je predsednik države. On je neko ko ima najveći legitimitet i formalno i praktično. Pa morate da imate minimum poštovanja i prema njemu i prema svim drugim državnim organima. Ja mislim da ovde pitanje, i vidjet ćemo šta će da se dešava u sledećih par meseci, ne da mi treba da budemo autokratsko društvo, mislim da smo mi sve, samo nismo autokratsko društvo. Da li se nekom sviđa
način na koji aktuelna vlast sprovodi neke svoje stvari, to opet stvar izbora i pojedinačno na kraju krajeva imate svako malo neke izbore, imat ćemo sad lokalne izbore ponovo za par meseci u velikom broju gradova. Ali dozvoljavati da postoje mediji koji imaju jasnu antisrpsku politiku, antisrpsku, ponavljam, ne politiku protiv vlasti, nego antisrpsku, ja mislim da je to ozbiljno pitanje za one koje vodi državu i da ukoliko to budemo pustili, da se to klupko odmota potpuno, ja mislim da ćemo naneti sebi takvu štetu koju nećemo moći da saniramo decenijama unapred, to jest decenijama koje su ispred nas. I na kraju krajeva, evo još jednom da se vratim, samo nek pogledamo region, a da ne ulazimo u ozbiljnije države. Pa vi imate zakon, američki zakon o nevladinim organizacijama. To nije naš zakon, jer mi ga ni nemamo, ni ga primenjujemo. U Rusiji je isti zakon. Pa ne, oni su samo prekopirali američki. U koje mora da se zna odakle svaka nevladina organizacija dobija novac i kako je finansira. I sad samo mi nije jasno dok li ćemo mi da glumimo veće katolike od pape. Pa daj da primenimo taj zapadnu demokratiju. Ajmo da primenimo tu zapadnu demokratiju u kojem onaj ko radi protiv države će bude najstrožije kažnjen. Pa vi imate, neću ja da ulazim u tužilaštvo i u sudstvo, ali postavljam samo jedno prosto pitanje. Pa oni koji su napadali Skupštinu grada, videli ste šta su radili. Pa kako 3 dana pritvora, 20.000 dinara kazne i kažu, priznali su delo neredi na sportskim manifestacijama, tako? Kako je sportska manifestacija bila tamo? I nikom ništa. Oni su objavili da je njih policija napao. Oni su objavili da je policija razbila prozor. Ali onda mi sami sebi treba da postavimo pitanje. Pa čekaj, a zašto sutra neko isto ko to bude probao da uradi, neće reći, ma ne, ja sam mislio da se unutra igra košarkaška utakmica, pa sam došao da se obračunam sa svojim navijačima. Mislim da i tu isto treba da stavimo malo prst na čelo i da vidimo šta hoćemo mi. E, ne možemo stalno da kukamo, a da ništa ne preduzimamo. I mislim da je to, kažem, pitanje, možda nije sada moment, baš zbog zapaljivosti situacije, ali treba da smirimo strasti, treba da učinimo sve, pričamo odgovornim ljudima, da ne potpirujemo zlo među nama, treba da prihvatimo naše različitosti. Treba da prihvatimo naše različitosti. Ali isto tako, ne smemo da dozvolimo da pod plaštom različitosti političkog neslaganja uništavamo i vodimo antisrpsku, reći ću baš antisrpsku, jer kad ne kaže antidržavu, reći pa ne, ali mi smo protiv ove vlasti. Ne, ne, antisrpsku politiku. Znači, kogod vodi antisrpsku politiku, treba da bude najstrožije kažnjen, jer taj suštinski uništava ovu državu i ne dozvoljava da ona i sutra bude dobro mesto za život. Kako izgleda Skupština grada? Jeste promenili? Pa ona se sada malo sredili smo. Ne, ima stvari koje nismo mogli da promenimo zato što je pod zaštitom. Šta je uništeno? Pa videli ste tamo nameštaj je uništen iz 19. veka, slomljena su stakla, kao što sam već rekao, koje ne mogu više, mislim, stakla. A evo, ovo su i vitraži. Evo, to su ta stakla koja su stara više desetina godina. I uništena je i fasada zgrade i prozori, to sve sad se menja pod strogim nadzorom Zavoda zaštite spomenika i tako dalje, ali vidjet ćemo. Ja i tu očekujem da će se situacija, evo sad kad se završi, čekamo da se završi izborni proces, čekamo da se zvanično dodele mandati. Kao što sam rekao, mi ćemo tek tada uputiti zvaničan poziv svim odbornicima Skupštine grada, svim onima koji žele da razgovaraju. Nećemo voditi nikakve tajne pregovore. Ako budemo došli do 56 i više odbornika, to će biti i ljudi koji će javno izaći i reći razlog zašto nas podržavaju. Ako ne budemo došli do 56 odbornika, opet ću ponoviti ono što sam rekao u toku izborne večeri, bez ikakve euforije, bez ikakve, ne znam, arogancije, da ćemo ići na nove izbore, zato što to tako zakon nalaže, da kako nema skupštinske većine i 56 odbornika, iće se na nove izbore i nikom neće pasti kruna s glave. Video sam da je Miloš Jovanović i Vojislav Mihajlović su rekli kako oni odbijaju moj poziv. Ja prvo kad budem želeo da razgovaram sa Milošem Jovanovićem, Vojislavom Mihajlovićem, ću zovem Dragana Đilasa. Nema potrebe da se igramo, da oni njemu prenose, da pitaju njega šta treba da radi, pošto on jasno
jasno nam je dao do znanja gde se odlučuje, tako da nećemo njih nećemo da na bilo koji način remetimo njihov mir, zvaćemo Đilasa da nam kaže šta će oni da urade. Ja sam rekao, ćemo mi uputiti poziv svim odbornicima, pa i odbornicima Nove demokratske stranke Srbije, zato što duboko verujem da upravo glasači demokratske stranke Srbije ili svi patriotski, nacionalni ili kako god ih definisali glasači, ne mogu da prihvate da im je bliži neko ko je spreman da se odrekne dela svoje teritorije, Kosovo i Metohije, koji je spreman da proglasi svoj narod genocidima. To su sve bile jasne političke teze grupacije Srbije protiv nasilja, koju su oni dali svoje neupitno, jeli, svoju neupitnu podršku, pričamo o Novoj demokratskoj stranci Srbije, ili oni koji su spremni da zakače šarenu zastavu na Skupštinu grada ili da... I koji su spremni sankcije, da Majdan naprave u Beogradu. I koji su na kraju spremni Majdan da naprave u Beogradu. Tako da ja i dalje ne želim to da verujem. E to sada što postoje pojedinci koji dobiju glasove, pa onda se sa njima igraju. Što se tiče Vojislava Mihajlovića, ja mislim da on, da se njegov deda svaki put okrene u grobu kad spomene moje ime na bilo koji način. I mislim da sam za lik i delo njegovog dede uradio više nego on za čitavog svog života. I da, ako ništa drugo, zbog toga bi trebao malo da razmisli pre nego što spomene moje ime. Ali to je sad neka druga tema. Tako da mi ćemo uputiti poziv svima. Izaći ćemo sa našim predlogom kako Beograd treba da se razvija. Ukoliko bude bilo onih koji žele sa nama da razgovaraju, koji žele da budu konstruktivni, koji žele ovu situaciju da smire i dođemo do 56 odbornika, mi ćemo formirati beogradsku vlast. Ukoliko ne bude bilo 56 odbornika, ići će se na nove izbore, jeli, pa ćemo da vidimo kako će u tom slučaju Beograđani da se opredele. Videli ste sada ove ponovljene izbore kako su prošli. One jesu bili na malom broju biračkih mesta, u Beogradu samo na 3. Ali videli ste, čak ni izlaznost nije bila tako mala. Ja sam, moram da vam priznam, ostao iznenađen. Preko 40% imati izlaznost na ponovljenim izborima u Beogradu nije uopšte... To se nikad nije desilo. Uopšte kao nije da tako se poradio neki revolt, prkos. Srpska napredna, to je lista naša, Beograd ne sme da stane, je uzela, čini mi se, u Beogradu preko 60% glasova. Tako da vidjet ćemo ako dođe do novih izbora šta će to nositi, ali ćemo svakako pre toga ispoštovati sve zakonske procedure i sačekati do onog momenta kad mandati budu dodeljeni listama, a ne znam to koliko treba prođe dana od ponovljenih izbora pa žalbe. Nakon toga ćemo otvoriti taj period koji traje nekih, imate od tog momenta 10 dana da predsednik Skupštine, bivši predsednik Skupštine Niko Divić, zakaže novu Skupštinu, onda imate 30 dana da budu usvojeni mandati i da se vidi da li može da dođe do neke skupštinske većine. Kako gledaš te nesporazume u opoziciji, da li da prihvate odborničke mandate, poslaničke, jedan dan oni kažu da će da odbiju, da će da spreče konstitutivnu sednicu i Skupštine grada i Skupštine Srbije, a onda kažu da to ne može, da oni mora da prihvate mandate jer je narod njih izabrao. Pa, bojim se da su o tome trebali da razmišljaju pre 10 dana, jer ako optužite nekoga da je pokrao izbore na nivou Srbije, na nivou pokrajine i na nivou grada Beograda i da su rezultati nelegalni i nelegitimni i da se ne zna koliko je pokradeno glasova, pa kako mislite onda da uđete u tu istu Skupštinu na osnovu tih istih pokradenih rezultata? To se sad postavlja ozbiljno pitanje. I kako mislite uđete u gradsku skupštinu? Ili ćete kao i po 100 puta do sada da kažete, ma nema veze, ali ovo je poslanička plata, jeli, postoje sredstva koje se dobiju na račun izbornog rezultata, pa gradski odbornici, mi smo prošle godine podigli sa 10 na 40 hiljada dinara. Podsjetit ću vas, to je jedina odluka koja je donešena konsenzusom. To jest, svi su za nju glasali. Pazite, za to su svi glasali. Čekaj, je li moguće, evo, objavljeno u novinama, ti to znaš, da su ljudi koji su milioneri u evrima uzimali tu odborničku poslu? Ne znam, za to ne znam, ali znam da je to jedina odluka. Za godinu i 2-3 meseca. Da nije bilo jednoglasno. Jednoglasno su svi glasali, ali su o tome ćutali. I kad smo mi otvoreno rekli da treba, da je sramota da gradski odbornik ima 10.000 dinara i da treba da ima više, po meni treba da ima i više od 40.000 dinara, ne, oni, jeli, da ne bi ispali, u javnosti su... Skromni. Skromni, njima to ne... Ali su svi digli ručicu, uzeli tamo, potpisali i svakog meseca uzimaju pare. E sada, da li će zbog tih 40.000 dinara oni da pogase sva svoja
ljudska i moralna načela, pošto su rekli da su beogradski izbori pokradeni. Evo, vidjet ćemo da li će da uđu u beogradski parlament, da li će da uđu u Republiku, u Skupštinu Republike Srbije, jer to se pitanje postavlja. Kako možete nekog da optužite za krađu? A onda najnormalnije da se ponašate kao da se ništa nije desilo. Isti slučaj je bio 2020. godine, kada su tada aktualnu vlast optužili da izbore koje organizuje su i nelegalni i nelegitimni, da je to rušenje ustavno-pravnog poretka države Srbije i da će oni svi nakon tih izbora, ukoliko se bude formirala Skupština Republike Srbije i ukoliko ta skupština bude na osnovu glasova formirala vladu Republike Srbije, da će oni to proglasiti aktom rušenja ustavno-pravnog poretka, koji je jedno od najtežih krivičnih dela, da će podneti krivične prijave i da neće dozvoliti da ta država nastavi u toj formi da funkcioniše. I šta se desilo nakon toga? Par meseci nakon toga su krenuli u pregovori i razgovore oko novih izbora koje je upravo raspisala ta skupština, ta vlada i tako dalje. Tako da me ništa ne bi čudilo da se sada za koji dan posvađaju oko toga i da jedan deo njih bude za to da ne uđu, drugi da uđu, onda da krenu da nam objašnjavaju da to oni ne rade zbog sebe, nego da rade to zbog građana i da će oni i tako dalje, i tako dalje. Tako da od njih me više ništa ne iznenađuje. Samo je pitanje da pre nego što nešto uradite, malo barem porazmislite. Malo porazmislite, jer svaki sledeći put nemojte onda da budete iznenađeni što vam realno niko ni za što ne veruje. Ali evo... Hvala vam...